kliknite me, kliknite me. Je to to? A? Samo moram polako se slikam. Jedan se zvuk čuje. A? Je se čuje? Da, snima zvuk. Misliš? Da. 30. Ajde. Na kamere jedno. Ajde, nakašlji se malo. Stakni se, ajde. Sad neće, a? Objektivu se vidio. Što ću vam ti pokazati? Ne. A? Zamaglim. Vidim da ću zamaglit, ajde. Naočale samo možeš maglit. Ajde, prdni za kameru. Ajde. To je to. Ah. I ne bi bolje. Pa baš pit, baš ja kažem. Malo, cijeli labe tu pružimo. Moraš ulaz snimit kako se ulazi. Jel? Snimi, evo ti prsne pa uđi. I sebe kako izlazim, jel? Pa uđi. Evo ti prsne pa uđi. Ne, hajde ostavim to sad. Isto sad gumić. Ne, pa pusti neko. Kad se snima dalje, ne? Kaže testiranje. Kad sve zgori ime. Ajde. Ovo se kopča ovdje. Dobili smo. Tada! Bolje puno. Aha, dobro. Testing. Reakcije. Što je moj grozan smijeh čutna? Još? Grozne muke. Opa. Evo da. Ali prdat moraš. Daj da se potrudim malo. A brp? Ajde. Ajde, probaj. Čekaj. Ujebu se. Davi se jadan, vidi ga. A se malo zagrlite, za gay pride, ajde. Gay pride. I pusu mu, daj čekaj. Ajde. Ti ne valja. Ništa? Ma, a očipati se pri uključenju, znaš, gubitak napajanja i tako nekako. Malo sam ga roto previše, pa se malo ispara sjest. Koliko te video snimaš je, kad ti radiš dokumentarac neki? Pa da. Budemo slavni i poznati za U životu u Labosu. celebrity. To je snimka koja će se platiti da se ne prikaže kako prdiš, znaš. Samo me naljuti pa će na internetu završiti, samo me naljuti. Ti i tvoj dupe. To je micak. Kraj dobro se. Nije bilo ovaj strašno, malo nije strašno. Možemo još jedan hladnjak. Da, još jedan, tamo Nemoj. Ima, sad ću vidjeti. Ma dobro, nije jako, probaj. Ma ima, Ma daj. probaj! Ne. Ma probaj! Pusat? Dobro. Sad mogu slikati tebe na kraju? I autorica ovog značajnog filma, Hvala. možda jedan pljesak, ajde. I sad je stop sad samo tu, jel? Jel je? Je? Da? Je, Sad ga to uopće nije snimalo. sad ti počne snimati, da.